ja ću da uradim jedan pokret i zvuk, gledaj me, Viki, ja ću da uradim neki pokret i zvuk da proizvedem da kažem svoje ime. Jel može? A vi svi ponovite za mnom. Evo, ja ću da uradim ovo. Saša! Ajde sad svi to ponovite kao ja. Ajmo, 3, 4, sad. Saša! I kažete i moje ime. Saša. Okej. Ajde sada ti uradi bilo šta, neki pokret i zvuk i kaži svoje ime. I mi ćemo svi da ponovimo. Ajde. Ajmo svi zajedno. Dušan. Ajmo, još jednom. Nisam vas čula. Ajmo još jednom, svi zajedno. Duša. Okej, okay. Ajmo sledeći. Ali nešto skroz drugačije, nemoj uopšte ovo sa nogama, nego nešto napravi skroz drugačije. Ajmo. Ovako. Ovako. Bilo šta možeš da uradiš, bilo kako da pokreneš svoje telo i neki zvuk i kažeš ime. Ajmo. Jana. Bravo. Ajmo svi? Bravo. Svi? Jana. Ali ne čujem vas, ljudi. Jesu vam neko, ima neko danas oduzeo glas? Jesu vam roditelji ukrali glasu? A, umemo da se smemo. Ajmo svi. Dobro. Stići ćemo i do tebe. Idemo dalje. Ajmo. Napravi nešto, pokreni se i kaži ime. Ajmo. Oj. I kaže ime. Idemo sledeći deo tela, glava. Glava. Kaže glava, tako je. Viki, gde je glava? Glava. Kaže glava, Viki. Glava. Ne, kaže glava. Dobro. Da li znate gde je guzan? Guza. Kaže guza. Guza, slobodno. Kaže guza. Dobro. Još jedan deo tela, rame. Rame. Kaže rame, pikni, rame, rame ili rame. Ok, sada, šetamo, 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 slušaj sada. Šetamo, šetamo, šetamo. Spojite dva lakta. Brzo, hoću da vidim svuda samo po dva lakta, ne tri. Ne tri, samo dva. Znači, ili stojiš sama, ili si spojila ovako sa njom i onda imate dva. Ajmo da vidimo, dva lakta. Odi Petra, da li lakat? Gde ti je lakat? Bravo, duša. Da spojimo. Evo imamo dva lakta, gledaj. Ljudi, odlični ste, pa daj lakat, Luka. Daj podeli lakat sa drugom. Evo, dao ti je lakat, daj. Luka, spoj lakat sa njim, molim te. Pa to je važno, evo vidi kako smo svi uspešni sada, bravo. Strava, odlično. Ajmo. Ko je rekao? Ja. Pere veš? Bravo, Eva! Jeste vi skoro videli nekada neko pere veš? Da. Ovako, na ruke. Tvoj mama. Tvoj ma, tvoja mama. Odlično. Lejla je pogodila. Bravo za tvoju mamu. Lejla, Lejla. Sad, idemo, Leki. Idi, go, idi, idi, idi. Hoćeš. Znaš zašto? Znaš zašto? Zato što ja znam da ti možeš. Ja znam da ti možeš, ali ti još uvijek ne znaš da ti možeš. Izvoli. Molim te. Ja sam blizu tebe, sve u redu. Sedi dole, Jano. Dušane, sedi, druže, sve u redu. Ja, Lejla. Ovo sam danas dobila. Dobila sam ovaj rejs danas. Odlično, da ću. Mm. A to je smisla da si htjela da mi ga pokažeš. Znaš, sedi se šta si jutro prvo radila kada si ustala iz kreveta. Nemoj da nam kažeš nego uradi. Ajde. Ma ne interesuje me tamo ta osoba. Ne gledaju nju. Uradi ono što si prvo ili drugo ili treće uradio. Pa dobro, ali čekaj sada da ne dajemo predloge, zato što Lejla sigurno zna. Radi ono što si radila jutros. Molim vas. Šta radi ona? O. Ruća. Da. Ljudi, jel zna neko još sem Luke? Šta radi ona? Ruća. Ruća ili? Jede. Jede, to je još jedna reč. Ili možemo da kažemo kad neko ujutru jede, kako se zove to kad ujutru jedemo? Do? Do ručak, brat. Večera je kad je veče. A to je sad kad padne mrak. Bravo, aplauz za Lenu i Luku. Sedi Leki. Šta ćemo da radimo? Ja ću da pokažem pokret kako hodam, a vi me pratite. Jel može? Iza mene, ovo je snežna vojska. Ja zadaj. Prvo ja, pa ćeš ti. Ajde. Ne čujem vas. Ajde.
Evo svi ovako. Stani, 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 ček, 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 ček. Ovako, Liza, odi, ti stani iza. Luka, stani iza, vidi. Ne. Da. Da, može, idi, slobodno baci. Dođi, Petra. Stani ovdje iza, vidi. O, zaram! Jako, stani ovdje u kolonu. Bravo. Odi, Nikola, se stani ovdje iza Akija. Dušanoviću, stani iza. E, dobro, stop. Pazi sad. Sada, Mici zadaje pokret. Mici, kako ćemo da se krećemo? Čekaj to, da stavimo to u džep. Mici, pa stavimo. Ajde, kako ćemo da se krećemo? Svi se krećemo kao Milica. Ljudi, gledamo Milicu, ajde. Glavu. Milice, može neki zvuk? Je li može neki zvuk? Ljudi, izgubili ste kolonu, Miki. Ajmo. Ajmo, svi kao Milice. Okej, bravo, stop. Stop, Milice, idi na kraj. Saša! Ludo! Saša! Čuči! Saša! Čuči! Skoči! Tiho, kaže se. A sad će da bude sve obrnuto. Šta znači obrnuto? Suprotno. Kad kažem hodaj, morat ćete da stane. Kad kažem stani, to znači hodaj. Kad kažem čučni, to znači skoči. Ali, zbunit ćemo se, ali nema veze, mi volimo da greši. Ajmo, kreni. Hodaj, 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 hodaj. Stop! Čučni! Hodaj, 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 hodaj. I stop! E se vidimo svi? Okej. Kako obično završamo radionicu? Tako što skočimo svi zajedno i viknemo nešto. Hoću da čujem šta ćemo da viknemo. Šta predlažete? Koju reč ćemo da viknemo? Šta ćemo da viknemo? Ne znam, pa daj vi predložite. Šta ćemo da viknemo, Dušane? Svoje ime. Šta si rekla? Svoje ime. Ha, svoje ime, može. Hoćemo da viknemo svoje, svako svoje ime. Da. Ali glasno. Idemo na glas A. Sad ću da vam pokažem kako ćemo. Čekaj, čekaj, da. Ovako ćemo, samo me gledajte sad. Ovako ćemo. Udahnemo duboko. I onda idemo. Idemo sve niže, i onda skočimo i glasno viknemo svoje ime, može? Da. Ajde, svi zajedno, kao grupa. E, hoću da vam kažem da ste odlični, da ste divni i da sam mnogo srećna što sam se igrala danas s vama. Da. I ne zaboravite da ste divni, nikad ne zaboravite. Idemo kući. Idemo kuća, pa da. Idemo svi mirne noge, čekaj, čekaj, čekaj. Ajmo, Lejla, za ruku. Spusti Viki nogu, spusti nogu. Viki, spusti nogu. Idemo, udah.